sve pekare i poslastičare, svu decu i njihove ljubimce, kao i ostalu mnogobrojnu rodbinu, da je danas iz zoološkog vrta pobegao, nećete ni verovati, Vuk. Zamki je, šta je ovo? Banana. Vi se zapitate, otkud banana, lovačka zamka? Pa lepo. Evo, stavit ćemo bananu, na primjer, ovdje. Pa on onako šeta, opušteno, poklizne se na bananu, padne, i ja ga šepam i gotovo. Druga zamka je, druga zamka je Ježić Bežić. Ježića Bežića ćemo da stavimo ovako negde na klupu. Ako sedne na ježa, pa skoči, ja ga šepam i ne može mi ništa. Cicu, nisam pa koja budala je stavila ovde bananu da se opiznimo, jao! Ajde, ustanite, ajde sedite malo, moja guza! Bože, čoveče! Ajde, sedi malo, sedi. Kako se sedi? Pa šta sad? Koja budala je stavila ježe na klupu, jao! Pa čekaj! Mogu s Vuk Vučko koji jede jadne, male, nezaštićene sarmice. Onda da sam fin, romantični, srce parajući, vegetarijanac. I zvaću se Dobrica. Vegetarianac? Ješćeš samo vegetu. A meso? Bleh. Ja meso nisam nikad nešto naročito voleo i lako sam odoleo. Uz povrće i uz voće moj stomak ima sve što hoće. I deco, naviku sam lepo stekao. Svako jutro pijem mleko. Čekaj, stani malo, Vučko, pićeš mleko, ješćeš samo biljke. Stvarno, pa ti ćeš promeniti čud. Ma, bit ću pesnik koji na krilima ljubavi leti do nebeskih visina. Pa ako treba zbog tebe, Cico, ma bit ću i balerina. Sve je to jako lepo, Vučko, ali ja još uvek ne znam ništa tebi. Cico, ja sam dobar Vuk i mogla bi me zvati Vučko, Vule, Vuki moj. Ja sam dobar Vuk i mogao bih biti tvoj. Da, znam, ti si dobar Vuk i mogla bih te zvati Vučko, Vule, Vuki boj. Ti si dobar Vuk, a dobar Vuk je samo najbolji drug. Da. Ala sam ovako, u sve džungle. On me gleda, gledam ja njega, prilazimo jedan drugome, ja ga ščepam za rogove i bacim ga na pol i obrišem pod i tamo vam, on me moli, kaže, pusti me lov, ma neću da te pustim, dok ne obrišem ovo, kako će. Čekaj, lovče, pa čekaj, pa otkud lavu rogovi, je lav ima rogove? Ej, ja znam da nema. Otkud ja znam, vidite lavicu, nemam ja ništa. Ja novi list da znate. E pa neću više da budem u kuhinji i da kuvam po ceo dan. Naći ću nekog dasu koji će da me odvede u diskoteku i tačka! Slušaj ovo! Tačka! Po onom nekom cvetu. Tako je, tako je. Vi ste ruža. Nisam ruža, ali mogu da te bocnem. Kako ruža? Vi ste lala. Ej, jok nisam. Jela. Da to nisam jela. Jorgovanka. Nisam ruća. Kukurek. Joj, kukurek, šta? Meni keleraba. Keleraba, vidite keleraba. E sad će baba keleraba lepo da ti zaprži čorbu. Biraj valjaču, momak. I jedan, a dva, tri. Smirite se, Ajde, Marija, ša, za kuvanje je dobra bar. Tavarijača, od sada je život naš. Ko što svaki čovek diše, a pobovka srcem piše. Kiša bori se sa sušom, a varjača čuva dušom. Zato su nam važne bake, da za svoje male đake. Kad zazvoni školsko zvonce, pune šepice i lovce. Tavarijača, kada lovci love, svi imaju ružne
čudne snove. Jer ako zatajite u borbi, završit ćete u lovačkoj čorbi. Kada lovci love, bežite iz šume tada vi, jer neće nam pomoći u pošti rogovi, u kaniru završit će se vi.